Drage gledalke in gledalci, tokrat se javljamo na en poseben način. Namreč Milan je pri nas v Sloveniji gostoval že 3-krat po nekaj dni, zdaj pa je prvič prišla priložnost, da mi obiščemo Srbijo in Milana in tiste čudovite mistične točke, kamor nas bo Milan kot gostitelj 3-dnevnega potovanja popeljal. V sodelovanju z agencijo Super Soul organiziramo 3-dnevno popotovanje. Milan, zelo se veselimo končno obiska tvoje domovine. Eto, govorili smo o tome prvi put kad sam došao, evo ostvaruje se. Ja. Znači, brzo se realizuju naše vizije. Drago mi je što ćete da dođete, pozivam sve ljude, bit će zanimljivo, ja ću biti vaš domaćin, Biću 3 dana sa vama. Obići ćemo neke lepa mesta ovde po Srbiji, koliko stignemo za 3 dana. Sljedeći put ćemo otići negde drugo i tako dalje, pa ćemo vidjeti. Mnogo lepih mesta ima ovde, a ja mislim da sam sa tobom, Tajo, spremio veoma zanimljiv put i sigurno će se ljudi vratiti sa pregršt lepih utisaka. Sigurno. Kar nekaj časa sem že razmišljala o nekem posebnem prostoru v Srbiji, posebnem hribovju, kaj naj rečem, Rtan. Milan, mi gremo v drugi dan poti, nas boš peljal na Rtan, tam se nam bo pridružil tudi prijatelj Vojislav Pavnič, tako je, in za naše gledalce, Milan, nekaj besed o Rtanju. Pa, hajde da kažemo, prvo ćete doći u Beograd. Tu vas čeka jedno lepo iznenađenje i lepa šetnja po Kalemegdanu i Skadarliji, a sutra, posle ćete biti smešteni u Vrnjačkoj banji, divan hotel Kralj. U subotu idemo na Rtanj. Vidjet ćemo od vremena, naravno zavisi od vremena i zavisi od fizičkih mogućnosti svih ljudi. Da li ćemo ići do vrha Rtnja ili ćemo dole u podnožju imati događaj, vidjet ćemo, dogovorit ćemo se na licu mesta kako ko bude hteo, ništa nije strašno, za jedno 3 sata možda se popenje na vrh Rtnja gore, ali o tom potom, to ćemo se dogovoriti na licu mesta kako ko hoće. Divno je što će to biti maj, ja mislim da je to najlepši mesec u Srbiji, i priroda je zaista bogata u to vreme i sam dolazak na Rtanj i boravak na Rtnju daće ljudima jednu veliku energiju. Tamo nas čekaju naši drugari, znate, srpska gostoljubivost je jako poznata, a mislim da, pošto je to vikend, bit će sigurno puno ljudi sa svih strana na Rtnju, tako da očekuju vas i lepa poznanstva. Ne znamo sve ko će doći, ja znam da su neki ljudi, moji prijatelji, najavili, ali vidjet ćemo. Tako da druženje nas zaista lepo očekuje i sigurno da će Rtanj biti jedno prijatno iznenađenje za sve vas koji budete došli. Milan, eno vprašanje, mi Slovenci, kar dosti beremo o Rtanju, vidimo, da se tam dogajajo zanimive stvari, pa me zanima, kakšen odnos imate Srbi do te mistične planine? Pa, Todor Pešterski je krenuo sa tim, nažalost ne može da bude sa nama ovog puta jer će biti u Makedoniji. On je krenuo sa promovisanjem Rtnja i ono što za sada znamo, i Goran Marjanović i društvo koje je merilo, zaista postoje neke jake energije. Poznato je da ispod Rtnja postoji celo jedno more, jezero, ogromna voda, tako da Rtnje nazivaju vodenom piramidom. Svakako čudesa se dešavaju tamo. Ja sam imao prilike i pokazat ću i prijateljima kad budu došli na više od 1000 metara nadmorske visine, negde to je bio kraj septembra, oktobra, našao sam jednu malu zmijicu, ovako 10 cm je bila na putu i ta zmijica je jako čudno jer nismo mogli uopšte da je pronađemo u nekim časopisima odakle se ona pojavila, posebno zbog njene boje koja je bila izrazito zlatna. Znači zlatna, moja supruga je pomislila da je to neko izgubio zlatnu narukvicu, ali kasnije kada smo je slikali, videli smo jedan žlijeb, udubljenje ili kanal koji je imala po leđima. A to ne znam da li bilo koja zmija ima i na glavi imala krunu. Dole u podnožju smo imali prilike da vidimo i snimke raznih dešavanja koji su ljudi videli i snimili na Rtnju.
a neko se plaši toga, ali baš upravo zbog toga ljudi tamo i idu, jer osjećaju da je jaka energija i da je to jedno specifično mesto. Sada tačno dokazati šta se tamo nalazi i ostalo ne znamo, ali vidjet ćete, jednostavno to je trokraka piramida, trostrana piramida, i baš na putu kada budemo išli od Vrnjačke banje ka Rtnju, staćemo na jednom mestu da ljudi mogu odlično da vide kako izgleda taj vrh kada se gleda sa nekih 10-15 km udaljenosti. Ja, pustimo se presenetiti, da doživimo to vsak po svoje. Milan, potem pa, ko se vrnemo v Vrnjačko banjo, to je tudi kraj, o katerem se govori, ne? To je neka prestol termalnih voda, vrelcev, in tam bomo 2 noči prespali. Da, ti si već videla fotografije, videla si to mesto Vrnjačka banja, ono je vrvi od turizma, ali hoteli su prelepi, spa centar, koliko se sećamo, u hotelu ima i spa centar koji ćete koristiti. Vrnjačka banja je zaista srce Srbije i ceo taj kraj koji ćemo mi posjetiti u nedelju, znači manastir Žiča, gde je krunisano 7 srpskih kraljeva i cela ta dolina se zove Dolina kraljeva, 7 srpskih kraljeva. Posle ćemo otići na jedno čuveno mesto, Krstovgrad, to je kao muzej, srednjovekovni muzej Srbije. I to je lično jednog čovjeka. Nećete moći da verujete koliko je tu poludraga kamenja i koliko je tu energije utrošeno da se tu napravi cela jedna kompletna slika srednjovekovne Srbije. Vitezovi, viteška odora. Taj kraj je i poznati po tome što je izvorište cele Srbije. Odatle izviru veliki broj reka, a namjerno sam želeo da vas dovedem u taj kraj, ljude iz Slovenije, jer odatle sa tog mesta vidjet ćete planinu Troglav. To je naš Triglav. Kod vas je Triglav, kod nas je Troglav. I moći ćete da vidite odatle Troglav, tu je Goč, tu su Stolovi, tu su sve te planine odakle izvire najlepše vode Srbije. Izvorište voda Srbije. Mislim da će putovanje biti previše zanimljivo i previše dešavanja, ali ono što ja očekujem i što sam siguran, to je susret među ljudima. Tu energiju želim, ma koliko Rtanj bio snažan, ma koliko srednjovekovna Srbija bila snažna. Ponovni sudar grupe ljudi koji opet žele da se druže među sobom, onaj rod želi da se ponovo sastavi. To očekujem da vidim i tome ću dati najveću snagu. In to bo pospremljeno z pravo tradicionalno srpsko kuhinjo in srpsko muziko, ne? Pa pazite, ispraznite stomake, vratit ćete se sa 3-4 kilograma više, neće vam spa pomoći, neće vam pomoći ni to što se penjete na vrh Rtnja. Ovde, nažalost, gde god krenete, sve je otvoreno za razliku od Slovenije, radi po 24 sata i stalno ima muzike, igre, pesme i hrane. Milan, nam pa pripravljaš tudi eno predavanje? Pa vidjet ćemo. Ono što i mene traži drugari ti na Rtnju, da zajedno sa Vojislavom održimo u subotu neko malo predavanje na Rtnju, a verovatno i u nedelju tamo za Krstovgrad, pošto to razdalje neki 150 km, doći će opet neki drugi ljudi, pa ćemo i u Krstovgradu malo napraviti druženje i predavanje. Vidjet ću, pokušat ću da dovedem još nekog od svojih prijatelja zanimljivih, a ovde je, znate sami, veliki broj ljudi koji ima šta da kažu i od kojih imate mnogo šta da naučite, kao i ja sam. Tako da očekujem i čuo sam već jedan broj ljudi koji dolazi, radujem se tom viđenju, druženju ponovo i ja želim da učim od vas, tako da jedva vas čekam da dođete. No, Milan, tisti, ki te poznamo, ki s tabo že nekaj časa sodelujemo, vemo, da praktično ti ne nehaš predavati, ne? Tudi ko gremo na kavo, tudi ko gremo na kosilo, predavanje se nadaljuje in to same zanimive informacije. Biće priče. Znate, svuda, gde god budemo išli, toliko zanimljivih ljudi, toliko zanimljivih priča možda čujete.
da je to u stvari pravo jedno bogatstvo ovog putovanja koje budete dolaziti. I sam taj dolazak u Beograd, vidjet ćete, Beograd se mnogo promenio. I ja znam da ima šta da pruži Beograd, a posebno ta Skadarlija i ta muzika uveče. Kako ćemo da dođemo do Vrnjačke banje, to ću tek da vidim. Smo zaščiteni, Milan, kot ti rečeš, ne? Čuvani smo. Čuvani smo, da. Čuvani smo. Čuveni i čuvani. Ja. Milan, hvala ti za ta pogovor in seveda se lahko že navežava na naslednji mesec junij, ko ponovno prihajaš tudi v Slovenijo in te bodo naši Slovenci, ki v tej rundi pač ne grejo zraven, to bo ena manjša skupina, lahko slišali na predavanju v Sloveniji junija. Da, već je objavljena knjiga na Lanac ljubavi na slovenačkom, tako da radujem se ponovnom dolasku kod vas. Veriga ljubezni. Hvala ti, Milan.